Dobar dan, ja sam Dragana Jovančević. Ovo je kurs Strategijski digital marketing i brendiranje. Na prošlom času govorili smo o situacionoj analizi, a danas ćemo nešto više reći o viziji, misiji i ciljevima preduzeća. Nadam se da vam se predavanje dopalo i da je sve razjašnjeno. Ukoliko je ostalo nekih nedoumica, možete slobodno pisati, pa ćemo rešiti sva nerešena pitanja. Danas ćemo se posvetiti veoma bitnim stvarima kada je u pitanju jedno preduzeće, a to su vizija preduzeća, njegova misija, kao i ciljevi koje je neophodno da postavi. Pa da krenemo od vizije. Prema Kotleru, vizija je onaj skoro nemogući san što usmerava kompaniju narednih 10 ili 20 godina. Na koji način kompanije formulišu viziju? Recimo, uzet ćemo primer poznate kompanije IKEA, koja se bavi proizvodnjom nameštaja. IKEA-ina vizija glasi da kreiramo bolji svakodnevni život za većinu ljudi. Videli smo šta je vizija. Šta onda predstavlja misiju? Pođimo od definicije misije. Misija predstavlja raison d'être preduzeća, strateški cilj koji obuhvata u sebi sve druge ciljeve i koji bi u svakom trenutku trebalo da odražava viziju menadžmenta o kompaniji. Misija preduzeća u stvari predstavlja okvir u kom preduzeće ostvaruje određene ciljeve razvoja, polazeći od svojih internih prednosti i od šansi u okruženju. Ona odražava fazu životnog ciklusa proizvoda i zato je neophodno neprekidno prilagođavati. Svaka misija ima svoje karakteristike. Prilikom formulisanja vizije i misije, neophodno je voditi računa o prošlim dostignućima, jer dobra misija mora da pođe od onoga što je kompanija u prošlosti postigla u svom razvoju. Ne mogu se postavljati nemoguće misije, niti ciljevi za koje se unapred zna da ne mogu biti ostvareni. Ono što određuje da li je jedna misija moguća ili nije moguća, svakako su resursi preduzeća. Tako da osnovna karakteristika misije je da polazi od resursa preduzeća, od onoga što je kompanija ostvarila u prošlosti, znači treba da bude zasnovana na distinktivnoj kompetentnosti, to jest onim znanjima i veštinama koje su jedinstvene u odnosu na konkurenciju i koje će preduzeće omogućiti da ostvari lidersku poziciju na tržištu. Na misiju utiče preovlađujuće mišljenje svih učesnika u razvoju, kao i promene u zahtevima i željama potrošača. Rukovodstvo preduzeća će misiju opredeliti vodeći računa o potencijalima kojima raspolaže, navedenim promenama u zahtevima i željama potrošača, kao i o činjenici da misija, da bi bila realna, mora da počiva na onom što predstavlja konkurentsku prednost preduzeća. Na taj način postiže se prepoznatljivost i različitost misije u odnosu na druge konkurente. A sada da pogledamo primere kako su određena preduzeća formulisala svoju misiju. Recimo Google, da organizujemo svet informacija i učinimo ga univerzalno dostupnim i korisnim. Facebook, da ljudima damo moć da dele svet i učine ga otvorenijim i više povezanim. I Coca-Cola, da osvežimo svet, misli, telo i duh, da inspirišemo trenutke optimizma pomoću naših brendova i akcija, da kreiramo vrednost i napravimo razliku gde god se angažujemo. Svaka dobro formulisana misija ima sledeće osobine. Fokusira se na određeni broj ciljeva, naglašava glavne politike i vrednosti preduzeća, definiše glavne oblasti konkurencije u okviru kojih će delovati,
zatim različite vrste proizvoda i usluga koji će biti ponuđeni, set ključnih kompetencija kojima će menadžment kompanije ovladati i koje će primenjivati, kao i vrstu tržišta, to jest tržišnih segmenata ka kojima će se usmeriti. Zatim kanale distribucije koje će koristiti i geografski obuhvat.